Voditeljka televizije Pink Aleksandra Ivanović doživjela je veliku tragediju kada je pilot Vladimir Bulat, sa kojim je bila u ljubavi, stradao u blizini Zrenjanina. Vest o njegovoj smrti slomila je urednicu Aleksandru. A šta se dogodilo tog kobnog 18. jula, saopštila je majka. Posle prvobitnog šoka i potvrde kolege Mladena Mijatovića da u padu aviona Zlin, koji se srušio nekoliko stotina metara od aerodroma kod Ečke, Aleksandra Ivanović je potpuno zanemela. Mama je plačući ponavljala Bulat, Bulat, tako je zvala Vladu. Probudila me iz sna, a pošto sam znala da je on sjajan pilot, nije mi palo na pamet da je moglo nešto da se desi. Pozvala sam kolegu Mladena koji izveštavao o događaju. Uz komentar da je slika loša, rekao je da će mi se javiti. Kada mi je javio da pilot nažalost nije preživeo, zanemela sam. Ispričala jednom prilikom Aleksandra.